Opa, na, na, na. Gdje se spremaš? Pa spremam se, ti otići na termin, zvali me, ljubi moji. Koji je tvoj ginekolog? Imaš termin kod ginekologa, jel? A to ti ovo igraš sa lopte, znaš, fudbal. O, hoćeš malo jasat krivine fatat, jel, mačala. Pa zna se što ljudi idu na termine te, što ganjaju tu loptu. Jedni ili doje loču, ili najdu kakvu švalirku, ili pola im ekipe čine i žene. Ti misliš da sam budala, ja sam to sve istražila. Joj, Bože, gdje ti to sve pofataš, kakve takve gluposti pričaš. Daj, nemoj, Boga ti to. Ma ja, sva sam ja, jel da, ma ja. Uglavnom, trebam ići po mater, punca ti dolazi ako Bog da. Sad će u autobus. Pa, živ mi se, djer. A nemoj, molim te da ja idem, eto možeš i ti otići, ala, šta tu fali? Bog me, ja ne mogu. Treba neko i na maksume paziti, znaš. Ima neko odgovoran ute, neko je glava kući, iako je žensko. Sramota. Pa šta ću ljudima reći, hajde, šta ću im reći? Pa šta znam šta ćeš reći? Reci, umrla ti mati, ne znam, jel ti je sekular otkinuo nogu, šta ja znam. Ti se skontaj, uglavnom, ne razmišljaj više da ćeš ići na to uopšte. Prekriž to slobodno doviđenje. Oj, Bože, dragi.